Smo će uskoro, ja se nadam. Nadamo se. Nadamo se. Kad krećete? Čiki, kad će pesma? Čiki, kad će pesma, Čiki? A kakva pesma? Ti ćeš da se zaposliš na trafici. Mina, nisam te obavestio da te obavestim sad ovako javno, inače ti si u mom spotu, da te obavestim sada. Pesma je inače posvećena tebi, tekst je kompletno posvećen tebi, ti to naravno još uvek ne znaš, Aleksa zna, ali ti nije to rekao. Jel stvarno ili me sad ložiš? Ne spredam te uopšte. Pesma Može za Aleksa da mene, ti jel? potvrdi. Koga lažiš? Molim, ona me cima, ima sve, kašmir, svila, činčila, sve ih. Tako vidi pesma. Činčila i kila. I kaže jedan deo, jako bitan deo, kaže nije to romansa, već je jedna noć, prva i zadnja šansa da bude sa mnom. Srce moja, pa viđu ti u spotu vrlo rado. Kad radim, ne znam. Pustit ću ti ja, poslaću ti je, ali kad je bude motavo. Savo, ti si car, kažu ljudi. Ma ja sam Ti si otrov tip za na žene. biciklu. Ja sam tip na biciklu. Inače, uzeo sam da gledam Aquaman. Film. Šta gleda? Aquamana. Šta je to? Film koji smo mi bili u zadruzi. Evo ga, pauzirao sam vas. Neću da vas gledam u prevodu. Stvarno nećeš da pratiš nas? Ne mogu da vas pratim. Šta da slušam jednu te isto priču 180.000 puta? Ne mogu. Sad bar imam, Bogu Znači hvala, sad imam dok opciju su za ovi mute. 1600 ljudi, zapratite svi Aleksu Savića na Instagramu, sad odmah. Samo nemojte, pošto neće da koga je. Ja sad molim sve te iste ljude da nikada ne zaprate Aleksu Savića, jer Aleksa sad ima pojma da vodi svoj Instagram, on ne zna ništa na svom Instagramu, da radi predosadno. Samo ne vidi ti se glava. Sad se čika svi kidate. Da. Sam lepa. Mina, neko te pita zašto, pa najlepše si, rekao sam ti. Mnogo si lepo usta bre napravila. Jel si se sviđaju? Da. Šta kažem? Na granici si da si preterala, znači za malo, ali nisi preterala. Ne, taman. Šta su rekli, Mina? Nešto, zašto si loša osoba, ja hoću samo da kažem svim tim ljudima koji misle da je Mina loša osoba, da se grdnu. Upravo. Mina je jedna divna osoba, ona je samo budala, a uopšte nije loša osoba. Neko je bacio magiju na mene pre par godina, pa sad. Koli je na tebe čini vario, pa mene Rekao mi danas Tarot. A? Danas mi rekao Tarot da mi je neko bacio čini na mene pre par godina. Pa zato ja nisam, brate, ovako normalna. Evo, ovom prilikom da se najavim, pošto ima ovde 1700 ljudi, da se najavim da za vikend pevam u Zenici, tako, kogod da je u Bosni, u Zenici, ne znam se kako se zove klub, vidjet ćete već negdje. Da se ja najavim. Sad da te ugasnim, radiš marketing, nije u redu, znaš. Saviću, kako je... Aleksa, Aleksa, kako ti je šolja? Top. Ispalivo se malo pre, jel znaš? Piškio mi se ovdje u kafići. Neka, tek će sad da se usere kada bude u emisiji sa Norom. Šta rekao? Tek će sad da se usereš kad bude svi u emisiji. Ma idemo lako. Ja ne želim da gledam, ja neću to da gledam jer ne želim stres. Ja ne želim da, ja zato gledam Aquamana, obavestit ćete me po portalima šta ste radili. Pa da, Savo, najbolje si kad će doći u Tuzlu. Eto me, dolazim u Zenicu. Idem u Zenicu prvo. Ako mi Savić obezbedi matrice još koje mi trebaju. A brate, nisi dobar sa mnom. Najbolja trojka, Bolje da smo mi bili u emisiji. Da, realno, bila bi najgledanija emisija. Kako bi nas ispljuvali svi redom. A? Ispljuvali bi nas svi redom. Šalim se, naravno. Kada budu zvali da me pljuju, ja ću da kažem, vidite gospodine, ali Mina Vrbaški trenutno nije u studiju, zar ne vidite da je ovo druga devojka? Mina, ulazit ću u zadrugu. Ulazim u zadrugu 6.
Da ti nije palo na pamet uđeš u Ja ulazim u trojku, znaš? Taman vas dvojice ćete mi biti ona podrška, gruvamo, idemo. Dođemo da ih grevamo. Doći ćete tamo Jel da se mi sprdaš sada pevate. sa mnom? A? Jesi ti sad sprdaš sa mnom? Ne. Odlično. Ja, i show program punem. Mina, kad ćeš salon da otvoriš, Mina? Salon, nešto drugo radim sa mamom. Dobro. Mina, u redu je, prelepa si, prezgodna si, vidi se da si odmorna, da si sveža, sve se vidi. Vidi se Sutra da si bila letim na za Crnu Goru, znači vidimo se sutra, Crna Goro, dolazim. Ja sam dole 2. ili 3. Pa ja sam tamo do 25. augusta. Super, Savić će dođe posle 5. Družimo se. Da, Savić dolazi posle 5. avgusta, ali nije obavešten još uvek. Ne. Ja dolazim. Posle 5. nisi obavešten. Crnu Goru. Pa da. Da. Idemo mi. Čisto da te obavestim sad. Idemo. Ako, može. Jao Bože, ali će da bude to veselo. Da li možemo da doguramo do 2000 ljudi, baš me zanima, ali teško. Nismo toliko zanimljivi. Pa, blizu smo. Ajmo blizu, ljudi, ali tako podignite daleko. sve moguće ljude. Idemo na 2000. Ali, smanjuju se ljudi od kad smo to spomenuli. Znači, prestanite više da me pitate gde su Luna i Marko. Luna i Marko su zajedno, u vezi su, imam 180.000 poruka kada pitate gde su Luna i Marko. Živi su, zdravi su, uživaju, vole se. Trebala sam baš Pustite ih. Lunu da vodim na ručak, ali nisam stigla. Ja sam trebao kod Lune da idem večeras, pa sam došao kući i nisam mogao. Pa da. Klasika. Ko bagje da me pregazio. Ajmo još malo, još manje od 100 ljudi, ajmo ljudi, ulazite. Kaže mi da noće sam ne izlazi. Shvatio sam da Jalu ne mogu da pevam. Šta si shvatio? Da Jalu ne mogu da pevam. Ima matrice, ja ne mogu da stignem. Idemo, rastemo. Imamo još 5 minuta i mi bežimo. Izvinite, gde Nora? Pobegla je. Posle je Haljina kad me videla. Ona i Maja su sinoć bile na Riveru. Meno i Maja je tamo s njom. Pozdravite ih od mene. Gotovo 2000 ljudi, hvala vam. Vidimo se večeras, Pink, Gori. To je zbog Save. To je zbog Save. Ne, to je zbog Mine. Savo, ajde pokaži pločice. Hoćete striptiz? Hoćemo. Pa daj da skoči bar još 1000 ljudi, jebote. Striptiz neki drugi put. Ako doguramo do 3000, skidam se go. Skida se go ako dođe do 3000. Evo ga, gde si Pavle? Evo ga Pavle! Idemo Pavlinju. Može li Pavlu nešto da promakne, ali može da mu nešto. Mora, bre. Savo, otišli smo, idemo u emisiju. Ljubimo vas. A ja odo da gledam Aquamena, srećno,